Ty na 40, Fridžel. Kakav pravi posao? Marko Sine, karta Europe. Sjemenje iz dana u dan, znam. Iz dana u dan, izvrsno. Stvarno ide tečnije. S vrijeme je za akciju. Kako? Kako? Sad će svi ljudi navaliti u Britaniju. Neki da rade, neki kao turisti, a neki za srećom. Svi će misliti, lako je sad. Sad smo jedno, ali iznenađenje. Mislit će da će Engleska reći, dobrodošli braćo, što mogu učiniti vas? Neće. Ne misliš. Tada nastupamo mi, proširimo posao, nudimo sobe, nudimo zabavu, nudimo utjehu, možda hranu, kompas, ili. U britanskim cijenama? Konkurentno, ali ne pljačka. Riskantno. Ko ne riskira, ne profitira. A za što ti ja trebam? Da radim krevete, pečenje vape? Treba nam početni kapital. Da pljačkam banku? Možeš doći do kapitala, možeš postati ravnopravni partner. Ne, ne dolazi u obzir. Marko. Ne može.